Veliki pozdrav, dobrodošli u drugi dio emisije Mojih top 11 sa Goranom Milojevićem, bivšim fudbalerom Crvene zvezde i Partizana. Obradili smo upravo ta dva kluba u prvom delu emisije. Gorane, počinjemo drugi deo sa Brestom, francuskim timom. Dakle, ti posle Jugoslavije karijeru nastavljaš u Francuskoj. Da. Kako je došlo do tog transfera? Pa preko Muke. Muki me je odveo, Slavoljub Muslin, odveo me gore u Brest. Nisam se baš... Usrećio. A ne, bilo, vidite, rodio mi se sin prvi ti gore. Aha. Sa te strane, ali nisam se baš dobro snašao u francuskom futbolu i onako. Ušao sam u klub gde je bilo dosta problema ekonomskih, jer je tadašnji predsednik Ivinek, koji je dobar bio sa Mukijem. Mukije je gore igrao. Znate kako, obećavanja, ti predsednici obećavaju svašta. Počelo je tu problema sa ekonomskim, sa plaćanjima, nisu platili, sve to uticalo moj prvi izlazak iz našeg fudbala i jednostavno nisam se, baš se nisam snašao. Iako sam, recimo, posebno pred kraj prvenstva počeo da dižem formu i da igram na nivou. Da. Ovde kaže, za potpis ugovora nisam dobio ni jedan franak. Tako je. Ni jedan franak, jer bio je dogovor kao da su te zemlje kao urađene. Potpisao sam neke ugovore i sad to je duga priča. Ali nisam dobio se normalno plate. Obično se dobija neki novac na potpis. Ja mislim da čak i Partizan nije dobio... Nije, Partizan nije dobio 250.000 dolara. Koliko? 250.000 dolara. Tako piše ovdje. Tebi su ostali kratki možda 300.000 od tog ugovora plus plate i da su ih izbacili iz lige zbog toga. Nisu. Nisu ih izbacili iz lige, nego jednostavno... su bankrotirali ljudi. Zato su izašli iz lige. Ne bi ih zbog toga, nego nisu plaćali... Znači, depoze bilans, tako se zove, znači, bankrot su proglasili, otišao je predsednik Ivinek, došao je Šarli Šeker, drugi čovek, tako je, i ispali su u drugu ligu, iako smo završili peti, šesti ili peti, trebao nam je jedan bod da igramo kup UEFA, jer smo imali stvarno dobar tim, i ispali smo tada u drugu ligu i ja sam uzeo papire i otišao za Španiju. Oni su posle toga nastavili možda 3-4 meseca ili 5-6 kola i otišli su, bankrotirali su, otišli su najniži. Viš, za tog Šarlija koga si pomenuo je interesantna priča. Oni su zbog tih dugovanja prema tebi, prema Partizanu, prema ostalim klubovima dobili zabranu dovođenja novih igrača. Ali je Šarli od privatnih para platio onog Gojkočeu. Jeste, došao je Gojkočeja kad sam ja bio. E, vidiš, njega sam zaboravio, ove golmane koje sam imao. Vidi, golmane koje sam imao u karijeri, neverovatno. Tako je, došao posle svetskog prvenstva u Italiji. Tako, i njega sam zaboravio, on je došao u drugu ligu. Da, Sergio Gojkočeja. Ali od privatnih para, da, da, on je bila, da, Charlie Sheker. Koji se bavio izgradnjom železnica i... Da, on je bio neki... On je Francuz, mislim da ima francusko državljanstvo, ali do negdje iz Libije, Libana, ali tako negdje. Ja sam bio sa njim pregovarao i na kraju kad je sve otišlo, kad sam vidio da nema ništa, uzeo sam papire i otišao u Španiju, imao sam poziv iz Meride i kad sam vidio da nema tu nikakvih šansi, znači morao bi da se tuži, morao bi ovo, a karijera mi je trpela, jer baš se nisam nekako snašao. Jesi pitao Gojkočeju kako je u Firenci hipnotiso Pixija, Brdovića, Hadžibegića? Pa nisam. Kratko sam bio možda mesec dana sa njima. Sa njima, aha. Ovdje te pitaju zbog čega ne igraš u Brestu. Ti kažeš, iskreno rečeno, ne znam zašto ne igram. Predsednik Ivinek je najprije rekao da igrače nemaju poverenje u mene, a kada su oni to demantovali, izjavio je da me ne vole navijači. Iako su to isti navijači na utakmicama najčešće skandirali moje ime. Da, dobro. Da je Ivinek bio čuda. Pa da, predsednici ko predsednici. Da, možda sam i ja bio čudo. Da, čak kažeš ovde da te ne bi čudilo da on sastavlja tim, a ne Muslin Nedeljković. Pa bio Žare Nedeljković, imao licencu, a Muki je vodio sve. Muki je bio prvi posao. Pa dobro, ne znam to. Nekad u afektu svašta kažeš. A ja sam poznat po tom. Pa mi je onda krivo. Sad igram za treći tim Bresta, da, to je onaj neki prelazni period kad su te dole...
stavila da igraš za treći? A dobro, bunio sam se zbog novca. Jednostavno nisam dobio ništa, imao sam jednu ratu koju sam trebao da dobijem, mislim, i onda je normalno. Trebao sam ratu da dobijem u septembru, nisam dobio i to je, znači, onda sam po ugovoru, aj sad da ne pričam neke stvari, ali verovatno je bio to razlog, ali dobro. U toj debitantskoj sezoni u Francuskoj ligi dao se 3 gola za Brest protiv Bordeauxa 4-1, 2 protiv Cannesa u pobedi od 3-2. To je već bilo pred kraj. Taj pobedonosni u 89. minuta. Da, to je bila utakmica. Igrali smo, trebali smo da osvojimo 2 boda su bila. Trebali smo da osvojimo 5 bodova da bi ušli u kup UEFA. Igramo protiv Cannesa, pa idemo Parizu i ne znam, zadnje kolo smo čekali ne znam koga. Aha. I Cannesa dobijemo 3-2, odigramo protiv Paris Saint-Germaina 1-1, te sam već utakmice igrao, i igramo kući 0-0. Ja mislim da je Strasbourg, ali ne mogu se setiti. Znači, tu da smo dobili utakmicu i da smo ušli u kup UEFA, verovatno prvi put u istoriji Bresta, možda grešim, ne znam, ne verujem da bi, jer bi onda i grad i svi bi ušli u lovu i, znači, ne verujem da bi otišao, da bi imao problema sa parama, znači, kad igraš kup UEFA. I odigramo tu zadnju 0-0 i ne uđemo u kup UEFA. A tu utakmicu, tu je kiks napravio Fernandes. Luis Fernandes, to mu je bila zadnja utakmica, odnosno zadnja sezona. On je igrao libera, vrati kratku golmanu, ja je presečem i dan gol. Ja, u poslednjem minutu. Znači, ti si jedan od retkih igrača na svetu protiv kojih Zinedine Zidane ima negativan skor. Da, može biti. A? Može biti. Pa dobro, i Deschamps. U stvari ne, Deschamps je igrao za Bordeaux, njega sam direktno čuo. Ali tu smo izgubili, mislim da smo ih dobili, tu sam dao gol. Kako je Zidane igrao tu utakmicu? Pa, dobro, odlično. Dobro, videlo se da je majstor. Ko je njega čuvao? Jel ti nije rekao trener, možeš ti Nije, Muki, nije Muki. Pa dobro, tad me Muki stavljao da budem vezni igrač, jer ja sam u Partizanu igrao veznog igrača. Aha. Odnosno nekog veznog. Tako, ali bio je baš zahtevan fudbal. Francuski je bio izuzetno zahtevan za moj stil igre. Ti razmisli o igraču iz Bresta, ja zbog publike moram da kažem sa kim si sve igrao tamo u Francuskoj, jer ima poznatih imena. Recimo, golman je bio Bernard Lama. Bio mi Cimer. Da. U odbrani Rasim Kane, Ervan Manak, Mišel Milojević. Da, naš jedan Mišel je bio u Parizu, živeo iseljenik, rođen je tamo. Štopera je igrao, dobar igrač. Pascal Pierre, Xavier Recobert, Stefan Rivoal, Diaby Sekana, Jos van Herpen. Jos van Herpen, Holanđan. Da. Vezisti Moris Buket, Loran David. Moris Buket je bio kapitan. Bernard Ferrer, Jean Gbel, Claude Makelele je bio tada. Da, bio je on. Corentin Martins. Isto reprezentativac, Coco Martins. Sad je trener negde, bio je trener Bresta, on je kapitan bio. Aha. Kapitan i reprezentativac, inače od tata mu Portugalac. Sa njim sam izuzetno dobar bio. Čuo sam se isto sa njim pretprošle godine. Bruno Pabua, Frank Robben, Ronan Salaun. Ronan Salan. I napadači Joel Kloarek, David Ginola. David Ginola. Stefan Givarš. Gij je tad ulazio, imao 19 godina, Muki i Žare su ga napravili. Znači, Muki i Žare su ga doveli, bio onako jak, krupan, malo gojazan, znači, bukvalno Žare, pokojni Nedeljković i Muki, kao bit će strašan igrač, on dečko posle kad je Brest bankrotirao ode u Okser, kod ovog trenera Girua. I tu eksplodira. Posle bude reprezentativac francuski. I Saša Kačarević isto bio... Da, bio kratko. Kako je bio Lama kao Cimer? A Lama je čudo. Lama je volio... Šta? Pa sve. Kad počne da... Ja ne pušim, u životu nisam zapalio. Aha. Kad uđem u sobu, to je... Da puši nešto jače? Neverovatno. Koga će... A kakav je Ginola bio? O, David je bio... Ba, pravi onako zvezda. Nao da se proista. Dobar igrač, pa kao isto. Baš. I dobar lik. Makelele? Pa on, standardno onako. Aha. Trči, čuti. Bili su dobra grupa bila igrača. Baš. Koga ćemo iz Bresta? Ja bi stavio Makelelea. Mislim, stavio bi Ginolu, ali imam tu
špica, tako da moram da čuvam, moram da čuvam. Tako da ću staviti Makelelaja na desnog beka. Na beka, da. Moram da ga stavim, on je vezni ovaj igrač ovde. A sad opet, ne znam šta ti kažem, imam tu, u mojoj glavi sam nešto projektovao i moram, moram. Ajde, stavi Makelelaja. Moram da stavim Makelelaja. Ali moraš da mi ispričaš nešto Makelelaju. Pa ništa, bio je onako... Ne, kako bih ti rekao, ok, korektan, znači trča, pa kao od igrača, posle je završio u Realu, znači reprezentativac, vidi, par excellence, znači. I sad ne znam, sad si me stavio u dramu, jer ne znam šta da radim. Upiši ti Makelelaja za sada. Ja ću da upišem Makelelaja, ali ne znam gde da ga stavim, znaš, stavio bi ga... Stavio ga na beka, nema stavio, pošto sam ti rekao, ja sam napravio i top 11 stranaca i top 11, ali stavit ću ga u srednji red. To čuva je za neko privatno. Stavit ću ga u srednji red. Makelele. Makelele, da. Kako je bio za slačionicu? Dobar, dobar, ovdje pozitivno. Aha. Napravio karijeru, super. Se čujete? Ne. Dobro, idemo na Meridu. Znači, iz Francuske u Španiju, to je sezona 91-92. I odlična sezona u drugoj ligi, na 18 utakmica, 15 golova. Da, dobro, i tu sam bio kratko, 3-4 meseca, pa su me prodali Majorci. I tu mi je, ne znam, jednostavno mi je prvu utakmicu koju sam došao da igram protiv Meride, u Meridi kad sam došao, igrali smo kup, to mi je prva utakmica, protiv Tomeljosa, sekunda B, to je treća liga, ja dobijem crveni karton. Odmah? Odmah, 60. minut crveni karton, sudija, ja nešto počeo da gestikuliram, ne znam jezik, ne znam ništa. Bio jednom u Španiji, 87. kad smo igrali protiv Madrida, pojma nemam, znači veze blage, ne znam, nemam, španski, ne znam ništa, i on kao posle, kao prigovorio mu, šta sam mogao, ali jesam gestikulirao, i tu mi je dao jedan karton, pa drugi, i ja u slačionicu, tuširam se, ja kažem, šta je, da li je rekao ovo realno, da li je moguće, rekao, evo prva utakmica, dođem u klub i prva utakmica karton. Srećom, imao sam predsednika fenomenalnog, i dan danas sam u kontaktu sa njim. I tu me malo propuste i sljedeću utakmicu počnem da igram i od tog trenutka sam počeo da dajem golove i tu sam krenuo da igram špica, odnosno tog polu špica. To sudija čisto da ti stavi do znanja gde si došao i da... Verovatno. Da ti budi... Verovatno. Od ovih 15 golova, jel se sećaš nekog specijalno? Pa Celti sam dao dva u Vigu, Celta je bila ta druga liga. Betisu sam dao jedan, to je bio derbi. Betis je bio tada klub, baš ono to je recimo kao kad neki, ne znam, Atletico Madrid ispadne u drugu ligu, kao što je ispadao, pa dolazi u neki Merida koja je tada ušla prvi put u istoriji u drugu ligu Španije i bilo je, morali su da prave, Romano se zvao stadion, sad se zove Jose Fouto po predsedniku, ali tada se zvao je Stadio Romano. Pošto je Merida je bila banja, jer Španija je bila Hispanija u Rimskom carstvu. Hispanija se zvala i ako si gledao onaj film Gladiator, kad kaže idem u Emerita Augusta. Emerita Augusta je ime Meride. I ona je bila, tu su svi vojnici Rimske imperije, Hispanije, dolazili u banju. I recimo, jedan podatak, kad su renovirali stadion Romano, našli su groblje rimsko. Ispod. I tu je rimski teatar. Znači, Merida ima, zaštićena je UNESCO. I oni su taj stadion stari morali da prave tribine, one montažne. Toliko je publika bila, što je on je primao možda 5-6 hiljada, tad je bilo 12 hiljada. I tu sam dao taj gol protiv Betisa, baš mi je drag. Najdraži. A ti si se vratio u Meridu posle sezone 96-7? Ja sam se vratio iz Celte, došao sam iz Celte, imao sam 2 godine ugovor, nisam mogao gore, ubila me kiša, ona raspala. Izvinjavam se, zbog izraza, 3 meseca sunca nisam vidio. A u Celtu sam prešao iz Majorke.
I možeš da misliš, onda me predsednik zvao, bio je Krešić, trener, i tu sam ušao u sukob sa njim, sa Krešićem, i bio sam polusezonu i pozajme me u Meksiku. Ajmo iz Meride nekog igrača, tu si imao Roberta D'Alessandra za trenera na početku. Ne. Bio mi je trener Caturla, kad sam došao, njega je smenio i došao mi je taj trener što sam, teo, što sam ti rekao. Što je bio na Marakani. Taj, što je bio na Marakani, pokojni, znači, Juan Gomez Juanito. Juanito, bravo. On mi je bio trener. Kratko mi je bio trener, ali... Kao da je 100 godina. A, da. I bio mi posle trener u drugoj etapi Krešić, Sergej, i drugi Alessandro. Pošto si sedeo pored Juanita na Marakani, šta ti je rekao na 3-0 za Zvezdu? Ništa, pa nisam ja znao španski, jednostavno bi Juanito bio, ne, ono, sedeli smo, ali nismo komunicirali. Nego tek kad sam, ovaj, kad je došao za trenera, ja sam tada već dao golove i mislim da je smenio, ovaj, igrali smo u Palamosu, utakmicu protiv Palamosa. Posle su mi rekli, kad sam ja već završio karijeru, ovaj moj predsednik i taj moj menadžer, i Caturla, ne stavi me da igram. A ja pre toga dam dva gola, Malag i ne znamo. I on me ne stavi kao gore da igram, i ovi 3-0. Znači, počnu 3-0, nas natrpaju u Palamos, i on me ubaci, ja dam dva gola. I ovaj, u vraćanju, predsednik nije voleo avion, nego stalno je kolima išao, ma kaže, smenio sam ga. Kaže, da li je normalan da me ne stavlja? I smeni njega, trenera, i dovede Juanita. I prvo, ja sad na onom treningu ulazi da predstavili ga tamo novinarima, i sad ulazi u slučionicu, ja na stolu, onom, pre trening, masiram se, i on mi prilazi i kaže, je li bre, kaže, jesi me ti, već sam ja tu španski, iako sam bio 2 meseca, već sam ono počeo da, kako Španci kažu, pričaš kao Indijanac, ono, bez padeža, i ono, ali sam se, već sam počeo da pričam, da razumem, i on mi kaže u jednom trenutku, kad mi prilazi, je li, kaže, jesi me ti pogodio flašom u Beogradu? Ja kažem, ne, jer ja sam bio mali, pa kaže, ja sam bio mlad, kaže. Znači, bio je, znaš kakav čovjek i kakav trener. I šteta, jer te godine je poginuo, išao je da gleda utakmicu, išli su moji drugari, igrači sa njim, bio je u kolima sa ovim Lolinom, to je kondicioni trener, i vraćao se iz, gledao je utakmicu Real Madrid-Torino, i u Sablju Talavera de la Reina, to je negde oko 80 km od Madrida, prema Meridi, zabodu se u kamion i pogine. Znači, vidi, to je tragedija, znaš kakav čovjek. I sigurno, kako su ga voljeli i kakav je. Neverovatno. Znači, nešto neverovatno. Božanstvo u Španiji. Znači, božanstvo. Bio bi trener Reala sigurno. Ista sudbina je zadesila i Šireu. Znači, njihovojci imaju isto sudbinu. Širea je išao kao scout Juventusa, gleda u poljskoj utakmicu i pogine u povratku. A za mlađe ljubitelje fudbala, samo da približim, Juanito, znači, pogođena utakmica u kvalifikacijama za Argentinu 78. Na Marakani. Da, na Marakani, kad smo izgubili od Španije. Ruben Cano. Jeste. Ajmo iz Meride jednog igrača. Ja ću kratko samo neka imena koja su oko malo potpazili. Kanjezares je bio goma. Santiago Kanjezares je bio pozajmljen igrač Real Madrida. Kako si gomane imao tokom karijere? Pa si, neverovatno. On je pozajmljen igrač Real Madrida, bio i odatle je otišao u Seltu. Ali nisi mi upisao tu Oskara Molinu. Oskar Molina? Piši ga ti. Ne, nisi... Kao kandidat? Njega ću da stavim. Stavi ga, slobodno. Njega ću da stavim, ali moram da ti kažem zašto. Ajde. Oskar Molina. I mislim da si napisao Molina. Vidi, u odbranbenim igračima. Ne, Jaime Molina. Jaime, ovo je Oskar Molina. Aha. Znači, Oskar, levi bek. Okay. Moram da ti objasnim zašto sam ga stavio. To je igrač koji je poginuo sa 19 godina. Znači, meni doživljava da gine Juanito. I 96. kad sam se ja vratio, to je dečko strašan levi bek. Znači, od 19 godina ima. Stvačio se pored mene. Ja sam tad imao 31-2, koliko sam imao. Znači, znaš kakav je levi bek? Real Madridov igrač, pozajmljen. I ode da vidi devojku, imali smo slobodan dan, i ode s Madridom, ode kući u Madrid da vidi devojku i u vraćanju pogine. Isto blizu Talavera de la Reine. Možda
15-10 km. I dobre. Mene zove, a mama mu ostala u Meridi. I mene zove moj menadžer, koji je njegov menadžer, kaže, molim te, kaže, da odeš da kažeš mami. Šta rekao da kažem? Mami, ja rekao, gde mene si našao da kažem? A ja se slačio, odnosno slačili su, znaš kakav je, znači, kad već moram iz Meride da uzmem, on mi je levi bek, ja sam tu teo da stavim jednog levog beka, ali pošto je iz Zvezde, on je sedeo sa mnom u klupi u školi. Ma Slobodan Marković, ovaj Marović, tako je, Marović. A sad, zašto sam ga prozvao Marković, to moram da ti kažem. Ja njega zovem Marković, a on me zove Milivojević. A sad ću ti kažem zbog čega. Mi smo igrali u Omladincima, znači Zvezde bio nam trener Šekularac. I Šeki nije mogao da ubode ime njemu i stalno viče Marković u Markoviću. I ja mu kažem u slučionici, no sad ništa, ja mu kažem, rekao, gde si Markoviću? I on ludeo, kao, da ne može mi prijeti. Sad sljedeći trening, Šeki viče Milivojević u meni. Kažem, ajde Milivojević, još danas ja ga zovem Marković, od mene Milivojević. Sad ću ti reći nešto i Marović će umreti od smeka. Znači, kad sam vadio ove podatke na Google, kad sam tražio gde si, kad si debitovao u prvenstvu za Zvezdu, nađem Koševo. I nađem da si ušao umjesto Milka ili umjesto Blagojevića, ali piše Milivojević. Da. U se piše Milivojević. Moguće, ali posle provalim... To mora da je Šeki stavio. Šeki u protokolu pisao. Piše Milivojević, ja provalim da si to ti, znaš. Neverovatna priča za Oskara Molina. Neverovatna za Meridu uopšte, znači neverovatna. Imao si u Meridi društvo Josipa Višnjića, Šćepovića, Radeta Tošića. Kostića radi, da, voleo je predsjednik, pošto je prvi igrač koji je došao u Meridu, jer je Merida ušla u ligu, bio je Josip Višnjić. I posle mjesec dana dolazim ja. I predsjednik mene prodaje, Višnju isto prodaje u Rajo Valjekano i odatle je već dovodio uvijek igrače sa ovih prostora. Majorka. Period najveće fudbalske zrelosti. I najbolji grad. Najboljih igara, najlepši grad, sve naj, da. Mislim, posle Aranđelovca i Beograda, Majorka. Palma de Majorka. Period potpune igračke zrelosti, rešetao si mreže. Recimo, sezona 91-2, 19 mečeva, 9 golova. 92-3, 37 utakmica, 14 golova. Godinu dana kasnije, 23 gola na 38 utakmica. 94-5, 20 golova na 34 utakmice. Da, zadnja utakmica te sezone mi je bila protiv Atletico Bilbao 2, pričamo za drugu ligu. Dobro. 6-2, dao sam 4 gola. Oproštajna moja i išao sam imao sam sukob s novinarima. Što? Pa zato što imao sam sukob s novinarima. Sad smo izgladili, to je prošlo vreme. Sa Špancima, ali, da, sa dva novinara Španska koja su me stalno gađala. Uh-huh. Jednostavno, bio jedan kanal 4 se zvao, kanal 4, dođu sa mnom da, pa tu znaš kakvi su španski novinari, malo su nezavisniji nego ovi naši. Uh-huh. Nisu mogli da budu toliko kontrolisani. I stalno su tražali neke pikenterije, stalno su nešto pričali, stalno su... Znaš, i ja se tu zakačim uglavnom sa ta dva novinara, jer jednostavno nisam, bio sam mnogo dobar sa tadašnjim gazdom, Miguel Dalmau se zvao, koji je isto poginuo. I konkretno, kad je Goran Bogdanović dolazio, ja sam znao da dolazi Goran Bogdanović, jer sam učestvovao u tome, njegovom dolasku. A Antara je vodio, Radomir je vodio Ovijedu. I Radomir je znao Gorana iz Partizana, Milinka, Gorana, on ih je trenirao, Bogdana. I meni kaže predsjednik, nemoj da pričaš ništa novinarom, a ti znaš, ti si novinar. Informacije mora da znaš, uvek prva, gde, kako. I uvek ste vi novinari imali nekog u slačionici. Koji vam je... Krticu. Pa naravno, i kod mene su bili, međutim, pošto nije verovao tim njegovim španskim igračima, tu par momaka koji su imali dobre odnose s novinarima, on meni i ja sam učio, kaže, nemoj da pričaš. I ja sad to znam i ne kažem. I on kaže, nemoj da pričaš zbog toga što možda se dogodi da nam ode u Ovijedu. I ja ne kažem, i provali novinar, da, ja mu kažem, čuje čoveče, ne mogu, izvini, ali ne mogu da ti kažem ako mi je rekao. I krene da me gađa. Znači, neverovatno, on i taj još jedan. I ja tu otvoreni sukob sa njima. I boga mi godinu dana i godinu i nešto nisam pričao s njima. I otišao sam upravo zbog njih.
I ta posljednja utakmica? I ta posljednja utakmica, 6-2 smo izgubili, ovaj dobili, na Louis Sitjar bio stari teren, dam 4 gola. Ali interesantno je da Španci, recimo, kad dolaze na utakmicu, oni nose tranzistore tada u tom vremenu i slušaju komentatore i gledaju utakmicu. I onda ovi, i posebno na našem stadionu, na Majorci, ovaj sve najružnije, a ja 2 gola dao. I onda su krenuli, znaš, skandiranja u jednom trenutku, Milo, si, Terasa, no, i taj zvao se Terasa. Dobar, posle, kasnije, kad sam prestao da igram, kad sam se vratio tamo da živim, izgledali smo te odnose. Mislim, i to je bilo, ali takav sam ja, jednostavno, najviše štetim sebi. Imaš ovdje možda neki drag gol, neku utakmicu, Reala, Barse? Pa imam, dao sam Valenciju, kupu, dao sam 3 u borbi za opstanak, kad smo se borili, tad je Đuka igrao, Kane igrao, Kanatlarovski, Đuka za Korunju. 4-2 dobijemo, gubili smo 0-1 i dobijemo 4-2, dan 3 gola na Louis Sitjaru protiv Korunje. Ta 3 gola su mi, dobro, posle, mislim, svaki gol mi je nekako najdraži, ali to je bilo baš kad sam došao i to mi je bila, odnosno prva utakmica koja je bila odložena protiv Logronjesa zbog jake kiše na Majorci, bila nam je odložena, ja, to mi je bio debi. To mi je bio debi, odnosno debi mi je bio na Majorci protiv Atletico Madrida u Madridu. Nisi spomenuo u Meridi, čekao sam da vidim da li ćeš da kažeš Špiceve, Manolo je bio Špice. Manolo, on je igrao tada Šuster, Manolo, Futre, igrali smo, izgubili smo 3-0. Paolo Futre, da. Da, Manolo u Meridi je došao, to je već pred kraj karijere. To mi je bio debi za Majorku i kući protiv Logronja sa Dango. To mi je možda Alvaro Servera mi centrira, levak, levonog igrač. Sad je trener Kadisa. To ti šta kažeš, možda najlepši gol u... Pa nije najlepši, najdraži. To mi je bilo baš onako, prva utakmica, uvek prva utakmica je specifična. Svaki igrač ima tu neku prvu utakmicu kad debituje pred domaćom publikom, ipak je specifična. Poseban osjećaj. Da. Imao si dobre golmane i u Majorci, to nisam ni sumnjao. Bogdan Stelea, Abadu Zaki. Da, Marokanac i Toni Prac. Toni Prac je bio... Toni Prac je prešao sa mnom posle nas dvojica, pređem u Seltu. I Juan Sanchez. Koga ćemo iz Majorki? To je bio Milan Đurđević isto. Milan Đurđević isto, da, bio. Iz Majorke ćemo da stavimo Ricarda Sernu. Dobro. To ti je igrač koji je bio u ekipi Johana Cruyffa iz Barcelone. Ricardo Serna, štoper. Stavi ga tu pored Ramovine, da. Štoper, pored, da, ko je. Da li samo desnog ili levog, čekaj. Nebitno, Serna. Vlada Stošić je bio isto tamo. Da, Vlada Stošić i Bogdan. Bili smo... Vlada Stošić, Goran Bogdan, bio nam je trener Sera Ferrer, koji je bio posle trener Barse, bio Betisa, bio AEK. On nas je i doveo sve. Znači, mene, Vladu, inače sa Majorke, Majorkin, i Bogdana. Znači, Bogdan je u toj sezoni, posle su Seru Ferrera smenili, došao nam je Jaime Bauza, trener koji je bio u Smederevu. U Smederevu, da. Tako je. Bogdan je dao 7 te sezone. Vlada dao 11 i ja dao 23. I nismo igrali baraž za ulazak u prvu ligu. Bili 5. I bio nam je Bogdan Stelea stranac, 4 stranice. Nas trojica smo dali, eto, dali smo otprilike 67-8 gola. A nas trojica smo dali, eto, vidi koliko gola. I Juan Sanchez 19. Boga, ne znam, 80 golova smo dali. I ne uđemo u baraž te godine kod Jaimea, budemo 5. Jer prva dva su ulazila direktno, a treći i četvrti su igrali baraž sa dole iz prve ligi. I ne uđemo ni u baraž. Daj mi nešto o Serni, ali ima nešto zanimljivo. Ricardo je bio pravi gospodin. Baš pravi gospodin, došao iz Barcelone, kraj već karijere. Možda je mogao da bude neki drugi igrač, ali ajde. Popunjavao sam respekt. Da, i zaslužio je, kod Cruyffa je bio Ricardo Serna. Baš ono. Ta jedna sezona u Celti isto jako zanimljiva, 95. 96. Ti si kao igrač Meride dao Celti 2 gola u remiju 2-2. Da. Možda su te tada i
snimili? Pa nije, vidi, u Celta je bilo, Celta je jedan izuzetno dobar klub. Izuzetno gore u Vigu, dosta kišovit grad. Srđan Bajčetić, Ratković koji dalje gore, Vladimir Gudelj koji je legenda Celte, koji je sad sekretar stručnog štaba. Ako gledaš utakmice, vidjet ćeš ga na klupi. On je sekretar stručan, on je baš legenda. I tu sam eto jednostavno došao, ali jednostavno rekao sam ti prošli put, dolazim sa Majorke, gdje mi nude da produžim ugovor, ja naravno opet ono moje, glavom kroz zid i odlazim u Vigo i ne mogu, jednostavno, tri mjeseca čovječe sunca ne vidim. Ošišam se na ćela, ugojim se, znači vidi, ja na Majorci, nevjerovatno. Znači, nevjerovatno. Raj na zemlji. Nevjerovatno. Bila je jedna godina, ne znam koja, 93. 94. čovječe, decembar, januar, ma oblaka nije bilo. Znači, 20 stepeni, ideš, pa idi, znači, jednostavno, ja sam čovjek što volim sunce, volim, tamo sam negdje za Karibsko more ili neki, gdje je 30 stepeni. I odem gore i i Carlos Aymar trener, međutim, mene dovede potpredsjednik kluba. Fernandez se zvao, a Ignacio je bio predsjednik. I prvi susret sa Carlosom Aymarom, odemo na pripreme gore blizu Viga, i čovjek Argentinac. I kaže, meni kaže, znaš šta, kaže, prvi, znači ja potpisao sve, došao na pripreme, ono, radili smo te medicinske preglede, krećemo na pripreme i on kaže, dođi, kaže, da ti kažem nešto, znaš šta, kaže, ja te nisam hteo. Pazi, trener, ti kaže. Ja telefon ovog mog menadžera, ko vidi, gde si me doveo, ako me trener neće, šta ću ja ovde? I to je uticalo na mene, znači, međutim, šta se događa? Prva venstvena utakmica, mi u karantinu protiv Salamanke igramo u Salamanki. I Vladi Gudelju, ja sam cimer tad bio, ne, mislim, sam bio cimer s Ratkovićem. Vladi Gudelju umire, mislim, tata. Aha, aha. I on, čovjek mora da ide za Trebinje, on je iz Trebinja. I nema špica, ovaj me stavi da igra špica, ja dam gore. I promeni mišljenje posle 90. Ne, nije i dalje promenio on mišljenje. On je dobro, Vlaubar Vlada je bio legenda, igrač. On nije i dalje promenio mišljenje. Sljedeću smo igrali Tenerife i uvek samo me je čekao. Ali jednostavno, posle dođe do smene trenera, dođe Carlos Nekora Santos, Castro Santos, i tu je jedna anegdota. Ja mu kažem, neko, šefe, znači već novembar, Majorka hoće da me vrati. Ja mu kažem, šefe, ja se ne osjećam dobro ovde. Molim te, evo, novembar je prelazni rok, se već otvara. U januaru, kaže, nikakav problem, odradi ovo, mi ćemo da gledamo, da dovedemo špica. Ja kažem, super. Ja sam zadovoljan, Albacete, ja dan gol, znaš. Idemo da igramo utakmicu u Andoru, kup. 0-5 smo dobili, ja tri komada dam, ja sad rekao, vraćam se na Majorku, sve super. Čovjek kaže, ja računam na tebe, ne može. Ne možeš da ideš. I tu, znači, rad sam imao s njim, da bi igramo utakmicu protiv Korunje. I sad smo se merili, igramo derbi protiv Korunje. To je derbi gore, ovi jedni se zovu Turci, a ove zovu navijači Celte zovu Turci, a ove navijači Deportiva Portugalci. Znači, to je derbi Galicije neviđeni. I sad, a ja već sa trenerom, vidi. Na nož. I sad smo smerili nešto, preglede imali, i sad ja imao sam kao neku, kao grasu ovde, kako se to kaže, veliku, i on... Kilo. Tako, nešto, ne kilo, nego mast sam imao. I sad on meni kaže, otkupili se na centru, naravno, pred početak, kaže, pa neki su, kaže, ovde, kao da imaju, kaže, kao da su iz uprave. Ja kažem, zašto vičete neki, kažite ko su. Ne znamo ko su. Pa kaže, ti. On meni kaže, vi kaže. Pa rekao, da, ali ja sa ovom mastu sam dao 40 golova, treba će vam 45 minuta da gledate moje golove. I ništa. I sljedeća utakmica, sad igramo, idemo igramo
protiv Korunje i opet nešto me zakačio, ništa. Ja nisam pravio problem, ali on se kači na mene. Verovatno mu je savjest. Kaže, pa idemo da igramo derbi. Ja sam, kaže, igrao derbi. Ja kažem, izvinjavam se, koji ste vi derbi igrali? Svi čute. Pazi, tu su. Ja kažem, izvinite, koji ste vi derbi igrali? A on kaže, neki derbi dole Četvo, pošto on nije igrao prvu ligu uopšte. Nije bio trener koji je igrao prvu ligu. Rekao, strašava me, rekao, taj derbi, odličan je derbi. Sećam se, ja sam ga gledao na televiziji. Elche Albacete. Elche Albacete je derbi, on je, to je sekund, to je u regionu Galicije. Znači, to kao neverovatno. I kažem, i odmah, tu sam imao 2 godine ugovor. I kad mi je istekao ugovor, odem u, oni mi me puste da idem, da li su uzeli obeštećenje od Meride, ne, ja se vratim, to je tad kad sam se vratio u Meridu. Dobro je bila i utakmica sa Valencijom, Peđa je dao gol za Valenciju za 1-0, a ti u 89. Volio si te poslednje minute? Pa nije, to je bio, Zubizarreta je bio golman. Zubi je bio golman, on, a to je utakmica, Atletico Madrid Albacete igra utakmicu Radomir Antić, 95-96 u Madridu. Za titulu, a? Za titulu. A Valencija igra s nama. Ako Atletico igra nerešeno ili izgubi, a Valencija nas dobije... Valencija prva. Valencija prva. Mm-hmm. I mi smo sad tu imali neke premije od Atletika. Da ne pričam. Aha. To je u Španiji normalno. Da, pa nije normalno, ali ajte. Ne, kažu da jeste. Pa kažu da je jeste. Javno ono da se premira ekipa. A gde je javno? Da. A gde je javno? Kako može javno? S kojim? Mislim, nemoj. Mislim, nije... No, ne može da bude normalno... Normalno je da premiraš za pobedu, ali... Drugu ekipu, da. Da, ali sada ti ne pričam. Ali nebitno, imamo tu premiju, a ja plus imam premiju individualno za 6. gol. To mi je bio 6. gol. 6 u ligi sam dao i 5 u kupu. I a mi već odavno spasli se, ne igramo ni za što. I 89. minut, slobodan udarac, Gudelj ne igra, Vlada ne igra, i stavi mene Castro Santos, kaže, ajde, kaže, igraj, kaže, ja kažem, dobro, šta treba da stojim, a kaže, ma igraj gde hoćeš, znaš, ono. I slobodan urade sa ove, za dešnjaka, i kaže, meni Ratković, kaže, Ratković, Eusebio je bio, uzimaju loptu da šutiraju, rekao im trener, ma rekao, nešto, ja šutiram. Kakav, bre, ja pod loptu, nikad nisam, znači, uvek sam pošto, ma daj, bre, rekao, ja šutiram, ja je namestim i dam gol. I 1-1. I mi tu dobijemo te neke premije, mislim, ovi na mene skoče kao da smo osvojili kup kralja. Znači, neverovatno, neverovatno. Je to Antara, posle utakmice ti se zahvali? Nije, oni su dobili 2-0 i postali su šampioni. Znam. Ajmo nekoga iz Majorke, iz Celte za top 11. Pa ja bi stavio Eusebija. Eusebio, ajde. I Celte, aha. Neću Eusebio. Eusebio Sacristán. Neću, Mitchell Salgado. A, desni bek mi fali. Da. Namestio se kao Kec Mitchell na 11. Salgado. Da. Posle u Realu šampion Evrope, šampion sveta, ne osvajao se tako titula, je. Trofeja. Mitchell igrao tad kad nas nije igrao, nego je otišao na bio rezerv. On mi je namestio sva 3 gola protiv Andore. Pa je otišao posle toga, ja sam prešao Merino, on je otišao u Salamanku na kaljenje, odigrao fenomenalno, vrati se, opet u Celti odigra i odi u Madrid. Vidi se po njemu i dan danas da je bio rođeni lider. Pa on tehnički nije bio, a je imao potencijal. Njega smo zvali Marmolillo, onaj iz Pika Piedre, iz onog, kako se zove, onaj, Kremenk. Kremenko. Evo, on je voleo da jede, ta je Krko, imao snagu, neverovatno koliko se ponavlja. Aha. Nije nešto tehnički bio potkovan, ali vrate, 1000 puta dođe ovde, znači, neverovatno kakvu je funkcija ima. Znači, na njega je mislio ovaj trener kad je rekao imamo ovde ljude iz Uktove. Da je malo debil. Ne, mislio je na mene i mislio je na... Dobro, Eusebija nije. Eusebio Sacristán koji igra u Barsu. Sacristán, da. Da, igra u Atletico Madridu. Stavio si me u problem, ne više. E, zašto je ova emisija interesantna? Zato što su timovi raznovrsni, priča se o različitim sredinama, različitim mentalitetima. Da. Eto, ti si posle Španije otišao kratko u Meksiko.
Da, ja sam se vratio u Meridu drugi put i onda sam tu sa pozajmljem bio u klubu Ameriku. I tamo si igrao isto sa sjajnim igračima, jedna dobra sezona, ja mislim da ste bili prvi, jel tako, na kraju regularnog toka? Jesmo, bili smo, samo jednu smo izgubili protiv Cruz Azula i ušli smo u taj njihov baraž i izgubimo devetog. Odnosno, osam ulazi u taj play-off, a osmi i deveti su igrali baražnu utakmicu. I mi izgubimo, deveti pobedi osmog, mi izgubimo, izgubimo od devetog. Od devetog izgubimo, pošto je pobedio tu baražnu utakmicu, igrali smo, to je Morelija bila, igrali smo 1-1 u Moreli i izgubimo Nacitek 1-3. Šta pamtiš iz te sezone? Pa bio mi je trener Indio Solari, ja sam došao iz Meride, u stvari došao sam, Amerika je, znači, jedan... Veliki klub, Veliki klub, kao River, kao Boca na tom kontinentu, znači u Centralnoj Americi, Južnoj Americi, neverovatno veliki klub. Pola Meksika ga voli, pola Meksika ga mrzi. Znači, neverovatno kakav je klub. Neverovatno. I doveli su mene u principu čisto onako tih šest meseci da pravim konkurenciju, ne kao nekog startera. Jer sam dolazio iz Meride, dolazio iz Španije. Bio mi je trener Indio Solari, Argentinac. I bili su stranci Leo Rodriguez, Argentinac, bio je Ilije Dumitrescu i bio je Andre Silva, štoper. I ja sam tu ulazio u igru, davo sam golove, nisam bio, negdje sam utakmice bio standardan. I recimo Luis Garcia koji je reprezentativac Meksika i koji je igrao u San Sebastiano, odnosno Atletico Madridu, je bio zvezda. Plus je snimao telenovele, čovjek. A gazda kluba Amerika je Televiza. To je TV producent. TV producent. I ona je imala tada tri kluba, Necaxa, Ameriku i Atalante. I čovjek snima, prima platu ovdje i ide snima novele. I čovjek se ženi. I pravi se spektakl. Morali mi smo svi s njima da dođemo. Znači, dolazili su. I ide na putovanje i mi igramo utakmicu protiv Morelije i on ne ide na utakmicu. Naravno, ima 7 dana. Dao mu ovaj trener 7 dana i mi u Moreli 1-1, ja dam gol, ja starter, ja dam gol. I sad se dečko vratio se sa svadbenog putovanja. I igramo protiv Puebla. Protiv Puebla igramo na Nacteki. I čovjek standard, starter. Evo, ja poludeo, ajde dobro. 0-0, 0-0, ubaci me 10 minuta pred kraj, jedan gol. I dobijemo mi 1-0. I sad idemo u utakmicu, pazi, ja dam dve utakmice, idemo, igramo protiv Monterreja u Monterreju. Ja opet na klupi. Što najjača fora, znači najjača fora, 1-1, držimo rezultat 1-1, 89. minut. Zove me da uđem. Indio kaže, 89. minut, produžit će još 2-4, dovoljno ti je, kaže, da daš gol. Ja ga gledam, ja pogodim prečku. Sad ulazim, ostaje 1-1, kaže, pa jesi vidio za malo, pa šta sam ti rekao? Neverovatno, ali mi je baš sam se osjećao ekstra u Meksiku, međutim, bilo je dosta nesiguran grad. To sam teo te pitan, kakav je za život, ali ima kriminala? Ja znam, mi kad smo bili sa reprezentacijom, to svakog nas na osobi čuvao neki policajac. Nesiguran grad, mi smo živjeli u tim nekim delovima grada gdje su čuvali, ali nesiguran, dosta sam tu imao. Da sam sad bio nikakav problem, ali kad sam došao, odmah su mi skrenuli pažnju, sklonite satove, lančiće, decu kad vodite po tim tržnim centrima, da držite za ruke, baš je bio dosta nesiguran grad, 22 miliona stanovnika, mislim, je neverovatno. Ali je lep grad, žive po tim kvartovima. Ja sam živeo baš, Pedregal se zvao, odnosno Tlalpan, to je blizu stadiona Pumasa. A Pumas ti je kao studentski grad, 400.000 studenta u tom studentskom gradu imaju, recimo. Znači, ali fudbal im je fenomenalan. Neverovatno kakav im je fudbal. Stadioni puni, neverovatno. Zemlja je ozbiljna, prelepa. Dobra imena, da. Ilije Dumitrescu je došao posle one sjajne
sjajnih partija na svetskom prvenstvu u Americi 94. Da. I kad su Rumuni izbacili Argentince. Da. A igrao si sa Kutemog Blankom? Kutemo je tada ulazio u igru, jer Šeki je njih trenirao, tu je Isak Terasas, dosta igrača je Šeki trenirao, pre toga je bio trener. Aha. I ubacio ih kao mlade momke. I znaju ga. Šeki pričali su mi tamo kako mu, dali su mu vozača, pošto neverovatno je teško voziti u Mexico City-u. 22 miliona ljudi tada je bilo. I Šeki onda vozio, vozač ne može da izdrži, spava, a Šeki ga vozio. Neverovatno. Ali Šeki ih je dosta ubacio i dosta dobrih igrača. To je bio Herman Vilja, koji je bio reprezentativac Meksika. Kutemo Blanco, taj Gutierrez, Raul, koga ću da stavim kao desnog štopera. Pošto moram, stavio si me u problem. On ti je, El Potro ga zovu, bio selektor, sad je trener, bio je selektor meksičke reprezentacije do 20 godina kad su osvojili svetsko prvenstvo skoro, pre možda 5-6 godina. Onda kad smo mi trebali da idemo, kad smo naše prvenstvo, kad smo ovde... Kad smo bili domaćini... Kad Đora... Ne znam ko je vodio. Mi smo trebali da budemo četvrti ili koji trebali da bude, je li tako beš? I trebali se plasiramo na to svetsko prvenstvo, on je tu osvojio... Trebalo je da budemo treći u grupi, a nismo ni to. E, da. To je generacija Lazara Markovića i... A Đora bio selektor. Đora, ne znam. E, on je to osvojio ni za krastom, uvek je imao kiku, ovako rep, baš pravi, tipičan Meksikanac. Ali imali smo stvarno ekstra tim. Kažem, bio je taj Luis Garcia, bio je Osvaldo Sanchez, koji je posle bio meksički reprezentativac, golman. Kažem, golmane sam imao, neverovatno. Je li Blanco i tada izvodio one čuvene driblinge? Nije, taj je učio. Ali ono je specifično, kad uzme loptu sa dve noge i... Sad je, ja se dobro čujem sa tim Marko Jakuta, to mi je izuzetno dobar drug. On je trener isto. I bio je sad u Gvatemali trener jednog tima. Došao je na Majorku da me vidi posle toga i danas se čujem sa njim, pa mi je on rekao da je krenuo u politiku da biće gubernador. Gradonačelnik Kuarnevake. Kuarnevaka je 45 minuta kolima prema Kapulku, prema Popocatepetlu. To ti je grad eterno primavera. Znači uvijek je proleće. Stvar cele godine između 25 i 28 stepeni. Za tebe idealno. Da, mene je idealno, morat ću ga ako budem išao, ali dobro je, baš je kao temo. On je baš iz siromašne porodice. Blanco? Da, Blanco. A ovaj Gutierrez je pravi, baš onako profesionalac. I nizak je rastom, imao strašan skok, brz. Mislim da je bio i reprezentativac, a reprezentativac Meksika. Gorane, ja sam upisao Villarreal, ali nisi igrao nešto puno utakmice u Villarrealu. Sad ti sam odluči da li ćeš da govorimo o Villarrealu i da upisujemo igrače ili ne. Pa znaš šta, imao sam tamo, tu sam završio karijeru. To mi je kraj bio, 98. To druga liga bila, tako? Da, tad smo ušli u prvu ligu. Posle toga smo ispali, onda je Villarreal je ispao, pa je se ponovo vratio i više nije ispao, da je postoji klub, uzeo ga je Fernando Roč, a njegov rođeni brat Paco Roč je bio u Valenciji, pa je izašao iz Valencije, to je familija Roč iz Valencije, on je tada uzeo i dan danas je gazda Villarreala, izuzetan čovek, a ja sam već kraj karijere i stvarno šta da ti kažem... Koliko si odigrao otprilike? Pa nisam odigrao 2-3 utakmice, nisam. Zvao me bivši trener da dođem, došao sam i onda je... Ajde, nisam... Mislim da su ljudi bili u pravu, već sam ja bio u... Ja sam se bunio, ali igrači se uvek bune, znaš... Ja sad sa ove distance kad gledam, znaš, kad treneri tada u to vreme, pa se ja ljutim kao igrač. A sad sa ove distance, pošto sam i ja... Trener. U pokušaju. Ja kad nešto vidim da su u pravu, ali onda sam mislio da sam ja u pravu. I mislim da sam u Villarrealu, nisam baš, i tu sam završio karijeru. Je li ima neki igrač koji je vredan? Pa vidi, ima, tu je Roberto igrao. Roberto ti je onaj zadnji vezni Barcelone. Sustavi ga. Zadnji vezni, stavio bi njega, ajde da ispoštujemo. Naravno, da, jer si zakačio taj. To je sezona 97-98. Da.
to ti je zadnji i on je tu bio možda pred kraj karijere, 33 godine, Roberto, zadnji vezni, ako se sećaš s onim nosom, on ti je bio Carrasco, Roberto, koji je još igrao u tom vremenu, on je kačio i ono i Krojfa posle, znači, sa Sernom, Julio Alberto, znači onaj stari, baš prelaz kad je dolazio Johan Krojf. Poslednja etapa reprezentacije Jugoslavije. Opet je to interesantna priča zato što si ti, recimo, ono vreme kada si u Partizanu pružao fenomenalne partije, bio čak i na spisku potencijalnih kandidata za svetsko prvenstvo u Italiji. Da, pa dobro. Ali nisi otišao? Nisam otišao, pa dobro. Bili su i... To je bila liga i nisam otišao, bilo moralo. Ja mislim, da ti sad kažem, zasluživo sam ili nisam, igrao sam stvarno dobru sezonu u Partizanu, ali tu je bilo takva konkurencija da... I čast mi je bila da sam bio i u širem spisku. Pazi, Ivica Osim je odmah kad si prešao u Partizan izjavio, kaže, Milović je vrlo interesantan potencijal, ali je tražio tebe da poboljšaš igru u defanzivi i da sa više agresivnosti napadaš protivnika. To mi je falilo. To mi je falilo. Ne, u pravu je apsolutno, pa me je posle Vaske vratio tu na desnog beka, gde sam igrao Zvezdi desnog beka, baš zbog te neke agresivnosti. A ovi su me provalili u Španiji, pa su me pustili. I tu su mi, u Španiji su mi prigovarali, ali znaš šta je poenta cele priče u Španiji? Svaku drugu, treću dan gol. I onda mora da ćute. A čim ne dan gol, frka. Što ne trčiš, što ne presinguješ, što, a ja ga dam, pa dva, pa tri, pa tako sebi ukradem kredit. Znaš, a oni su u Španiji igrali zonu i ja se tu šnjuro između. Znači, bio sam recimo, ja i sad ovim mojim, kad ih treniram igračima, gledam, stani na Ivicu ofsajda, triput će da svirne, četvrti neće. Pogrešit će, neće, znaš, tad se igrala zona, a ovi štoperi bili spori, uglavnom visoki, ja se tu montiram i samo čekalicu. Šunjalica ili čekalica. Tako da, mislim da mi je to dosta fale. Sad, sa ove, mogu sam ja da se ljutim kako hoću, ali mislim da su bili upravo. Činjenica, da. Dve utakmice u dresu A tima. Protiv Španije u Ovijedu, kad smo slavili sa 2-1, Baždarević i Bora Cvetković su dali golove i protiv Belgije u Briselu, to su već bile onako neke, 1-0 ja mislim bilo za Belgiju. 1-0, da. Maj mesec, ja mislim da je bilo. Šta se sećaš sa ove utakmice protiv Španije? Pa u Vijedu bilo, odigrali smo odličnu utakmicu. Dobar tim Španije, da. Da, Čiča Miljanić bio, mislim Ivica je bio trener, ali bila je cela delegacija, legendarni Čiča. Odigrali smo, bila pun stadion. To su već one kao neke pripreme za svetsko prvenstvo, da je Ivica hteo da vidi još ko može da uđe. Da, kandidate, ko može, da. I još sam išao, mislim da sam išao, da, išao sam u Recife. Ali tad nisam igrao. 0-0 smo igrali u Recifeu. Sa Brazilom? Sa Brazilom. To je bilo negde u novembru. To je bilo posle utakmice sa, kako se zove, sa Osijekom, gde smo 6-4. Odmah sutradan smo putovali preko Frankfurta za... Bili smo u Frankfurtu, prenoćili, putovali za Rio i iz Rija sa zajedno sa futboleri Bebeto, ne znam, Romario i... Tu je Bursać išao, nije igrao. Tako, nismo igrali, da. Tu mi je Bursać pričao anegdotu da je spasao život Maroviću, ne, Maroviću u Nemačkoj, a ovde je spasao Baždareviću, ovde je počeo se davi i on ga uhvatio za kosu. Tako ste, ja i Pixi smo isto bili, to je, kad smo se vraćali na Copacabani. Je tako? Pa da, otišli ja i Pixi i ono, talasi, neverovatni talasi, ne znaš, znači, neverovatni. Ne znam, znaš ono, da li je bilo leto, nije bilo leto, ovaj Atlantski okean, šta je bilo, znači poklopi ga i ja ga onako uhvatim, znaš, malo ga povučem, znači neverovatno. Koga, Pixija? Pixija, da, ja i Pixija smo bili tad, spavali smo, došli smo kasno, ono, odigrali utakmicu, došli kasno 3-4 i čekali uveče let za Rim, preko Rima smo stanovali, znači smo imali možda 5-6 sati da, znači baš... Znao da pliva? Ma znao je da pliva, nego ne možeš ti, znaš kako je, ne znaš. Recimo Karibsko more, ja sam bio na Karibskom moru kad sam bio u Meksiku, u Cancunu. Naprimer, neverovatno, za malo da se udavim. Znači, neverovatno, ja i sin. Neverovatno, znači, bili smo u Cancunu i sad vidim zelena zastava. Ne, niko se ne kupa, svi se sunčaju. Svi po bazenima, jer šta mirno more, nema šta. Ja uđem da se kupam sa Stefanom,
I krenemo da plivamo malo dalje, ja da se vratim, da zgazim, samo me vuče nešto. Znači, kako zagazim na pesak, samo me povuče. Ne, ja gledam njih, neverovatno, znači neke struje, to je, i posle su mi rekli, ja otišao, jedva sam izbacio ovaj, Stefana, ga uhvatim, izbacim, kako sam dobio oslonac, ja se otisnem. Ja dođem, kaže, mnogo, to je bio jun, jul, tu su te neke ozbiljne struje, ti vetrovi po tom Karibskom moru, zato je tamo najbolje ići decembar, januar, februar, jer tad su mirno i mirno more, ne, verovatno, ti okeani, vrlo, vrlo čudnovat. Pazi, protiv Španije i Belgije sjajni igrači na suprotnoj strani, za Špance Zubizarreta na golu, Čendo, Sančiz, Martin Vasquez, Butragueño, Salinas, dakle, ceo taj tim koji je poslije igrao sa nama u Veroni na svetskom prvenstvu. Tako je. Za Belgijance Prudom na golu, Van der Elst, De Gris, Schifo, Koelemans. Koelemans. Tu je igrao ovaj, Butragueño i Mitchell, posle sam sa njima ja se susreo u Meksiku. Oni su igrali u Puebli. Na jednom turniru smo bili, oni su igrali Puebli, Butragueño, Mitchell i Hugo Sanchez. Da. Baš ovaj, bile ekipe, neverovatne. Tu kad je reč o direktnim tvojim rivalima na terenu, isto sam izvodio podatak, recimo, dok si bio u Zvezde, najteže ti je bio Joza Bogdanović, to si izjavio. Pa de bre, ono, on me ubio. Kako me uneredio, to on je dečko gluvo nem. On je dečko gluvo nem, momak, čovek već. Znači, igrao sam desnog beka, znači, neverovatno šta mi je uradio. A recimo, igrao sam protiv Tucea i Tucea sam izuzetno dobro čuo. A ovog, šta mi je u Maksimiru uradio, ljudi, neverovatno. Ne znam, ne mogu ti opišiti, ne mogu da ga savatam. Rekao sam, misliš ne zainteresovan za utakmicu? Ma, neverovatno, čovek, mislim da je ili je gluv, ili je i gluvo nem, ili nem, ne znam, ali... To mi je najgore, znači ubio me, masakrirao me, da je rekao ovom teo da me menja, rekao menjaj me, ubi me čovjek. E, i da, i recimo, a vidim, ja sam, otprilike, igrali smo utakmicu kod Vasketa, otišli smo na turneju u Englesku. To je bilo godine kad smo igrali protiv Reala. I odem pričam ti ovo, zašto ti pričam zbog Joze Bogdanovića, vezano je za njega. I tad smo igrali protiv Manchester Uniteda utakmicu prijateljsku. I igrao onaj mali Jasper Olsen. Dobro. Onaj mali. Jasper Olsen. Ja, je. On levo krilo, ja desnog beka. A mene stavili i digna desnog beka. Čovek me masakrira, vrate. Ja prvi put desnog beka, dok sam uhvatio, dok sam štakao. Pixi bio to. Ja kažem, rekao, sad ću da ga izujem. Ja ga izujem, brate. Uđem, odem u kopačka, mu izašla na tribinu tamo. I ništa, ja, Jozo. Ne mogu ni da ga izujem, brate. Ne mogu ni da ga pogodim, brate. Znači, kako je krenuo da me dribla, rekao, sad kad ga pocepam, odmah ću da ga, odmah ga u člana gađam i izađi, druže. Ma, nema šanse. Neverovatno, nema šanse. Znači, mas, neverovatno. A dok si bio u Partizanu, to sam isto izvukao, neki sa Rijeke, da li Vujić, Vulić, tako nešto, nagazio te na ruku, pa nešto bio baš bezobrazan tokom utakmice, tukao te, udarao? Pa dobro, ima to, to ti je... Se njega ne sjećaš? Pa ne, pa dobro, sjećam se, znam ko je, ali dobro, to je normalno, kad si igra utakmica... Čak si ga i psovo tokom. A, to su neke stvari između nas, između igrača, kad si igraju posle toga... Zaboravi se brzo, da. Doviđenja, da možemo da popijemo i piće i sve, ali se zaboravi. Mislim, nije, to su neke stvari koje... Ajde, nema veze sa reprezentacijom, ali ima veze sa jednom drugom selekcijom, ova fotografija, ali tako? To je univerzitetska u Zagrebu. Univerzijadi u Zagrebu 87. Tu smo zjanili najstrašnije. Jel da? Pa da, nismo u ni grupu prošli, a mi sve preprofesionalci bili. A ovaj Brazil došao sa Copacabane, ne znam, Koreja, ne znam, bio je Dule Bajević i Ivan Toplak, selektor. Aha. Da. Ali to je već 87. univerzijada u Zagradu, mislim da je, imali strašnu ekipu. Pogledajte kakva je ekipa bila, tu je bio još Parslanović, pa je bio Duraku, bio ma baš pakao ekipe. I mi smo grupu prošli. Igrali smo Brazil, Velika Britanija i Koreja. Južno. I pobedili Brazil, a oni doveli ove sa Copacabane. Oni stvarno studente doveli, a mi smo morali, ja sam se tad upisao u višu školu da bi imao indeks. Pa tako je bilo, ja mislim da je to već bila Socijalistička Federativna Republika Jugoslavije, univerzijada u Zagrebu, i mislim da je to po političkoj, i tad je bio Josip Vrhovec. Jeste. E, i onda su oni zvali Savest, i to znaš kako, i onda smo mi morali da idemo, i ja sam se upisao u višu železničku.
I imam indeks, ne znam ni gde mi je. Nisam ga završio, nego samo da imam indeks. Ocena nema. Pa da, i ja i Pixi i ne znam ko je još bio. Išli smo dole, bio je jedan profesor Voja, ne znam da li je živ, on nas je tamo primio, pošto... I Pixi isto železničko. Pa da, mi smo se išli, morali smo da imali indeks, kako? Šta, završili srednju školu, šta smo? Ja bi igrao na Univerzijadi, mora da imaš indeks. Dobili Brazil, a izgubili... Dobili, a šta Brazil doveo, bre, skupili se sa Copacabane, bre, oni stvarno studente doveli. A ovi su doveli, a mi reprezentacija. Izgubimo od Koreje, mislim da smo igrali Zaprešiću, izgubimo u Petrinji od Britanije, Velike Britanije i Brazil smo pobedili i ne budemo treći u grupi i ne plasiramo se. I kući. Ajmo jednog iz reprezentacije za... Top 11. Pazi, ne sme da bude Zvezdaš i Partizanovac. Ej, ne može. A ne može sada mi to vradiš. Ne može, pa kak. Vidi, defanzivci Ljuba Radanović, ne može Ljuba, da. U stvari može, pošto nisi njega zakačio u Partizanu. Ljuba može. Kadži Begić, Zoran Vujović, Vezni Red, Baždarević, Mlinarić, Sušić, Napad, Zlatko Vujović, Jakovljević, Savićević. Deju nisi zakačio. Pa nisam Deju, zato sam ti rekao. Deju moram da stavim, ne vredi. Ima tu i Marko Mlinarić, Edo pa Sušić. Al gde ću Dejana? Evo Dejana će ovde polu. Pa Deja možeš dire šta hoćeš. Pa ne, tako je. Deja Savićević. Da, s njim si odigrao tu jednu. Pa čekaj bre, stani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kako? Fale ti dvojice. Pa fali mi... Da, ubacili smo Villarreal, zaboravili smo Villarreal, znaš. Kad smo ono pre emisije... Pa mora da brišemo Villarreal. Šta misliš? Vidjet ćemo polako, ajde daj mi za Deju nešto. Šta pamtiš o Deju? Pa nema, Deju nisam zatekao, nisam imao tu sreću i tu čast da s njim treniram. I da budem u Zvezdi, ali majstor. Znači, mislim da je igrač, znaš kako slikari, probude se danas i inspiracija i naprave slik Velázquez, Goya, Van Gogh, majstor, znači, hop, i naprave sliku i ona, a ima dana gde ne žive, tako i Deja. Kad je velika utakmica, kad ima inspiraciju, ne može ga zadržiti niko. Kad treba da igra protiv Slobode i ove, on, jedan potez, dva, dovoljno. Znači, majstor, umetnik. Imao si sreće, te prve sezone u Partizanu nisi ga zakačio, nisi igrao protiv njega, zato što je bio u vojsci. U vojsci, tako je. Sportskoj četi su bili. Kad se sećaš neke utakmice koju si igrao sa njim? Sećam se protiv budućnosti u Podgorici. Tad je Deja ulazio, ja sam igrao, mislim, ko je vodio, da li je Gojko ili Šeki. Znači, naprave nam prekid tu, odnosno uzmu nam loptu, ja sam, mislim, ili Vaske, slagaću te, mislim da je Vaske bio. I čovjek uzme loptu i ja da ga zadržim, znaš, idem da napravim taktički faul. I ja na leđa njega, čovjek me nosi sa sve loptom i mene jednom, nevjerovatno. Znači, nevjerojatno. I onda Slavko Radovanović isto, znači, bio je, vidi, sve kao imaš, ja nemaš. Uzet ćeš, ja ne možeš. Znači, čudo od igrača. Kad sam bio i trener dole, pa sam sa njim baš, izuzetno ga cenim kao fudbalera, kao igrača. Na kraju krajeva nije lako igrati u Milanu. I onaj gol koji je dao protiv Barcelone. U Atini. Stvarno je... Remek delo. Da. Završili smo sve klubove i reprezentaciju, imamo 9 igrača, ali tako? Znači, fale dve pozicije, šta fali? Još jedan špic i fali ovaj neki po desnoj strani. Po desnoj strani, mislim. E, sad možeš iz bilo kog kluba, bilo kog igrača. Pa nemam, imam dvojicu. Vidi, kažem ti, stavio si me u veliki problem, tu sam mislio... To jeste suština. Imam tu i na Prosinečkog i na Fadilja Vokrija, koju izuzetno cenim kao igrača. Taman, Vokri u špicu. Ne može. Ne može. Mislim, na Žinolu i da ti ne pričam i dalje, ko u Temo Blanco i Boška Đurovskog i kako se zove Zlatka Krmpotića i Miloša Šestića. Dobro. Ali sam se odlučio za najboljeg igrača Pixija. Dobro. D. Stojković. Dobro. I za Mijatovića. Super, da, igrao si sa dva, pazi. Da.
Pixi, Mijata sam zakačio... Dejo, čuveni da, Mijata sam zakačio... Poslednje one sezone, jesi? 6 meseci je došao iz budućnosti, pa sam ja otišao. A s Pixijem sam iz pionirskih dana, iz omladinskih i u Zvezdi. Je li ima neka dobra anegdota koja je nepoznata javnosti, što je za njih dvojicu jako teško? Mijat je došao baš pred Dinamo Bukurešt, je li tako? Ne, Mijat je došao te polusezone. Da. Baš za te dve utakmice. Da, te dve utakmice i te prvih 6 meseci. Dobro. A kao i Pixi u Zvezdi? Isto, prvih 6 meseci Pixi u Zvezdi je, ali recimo Pixi kad je dolazi u Zvezdu, jedini sam ja znao da je došao. I ja sam ga na Igmanu čekao. U jednom trenutku kretali smo na pripreme na Igman. Da, na Igman je bilo. Vaske je bio trener. 86. je on došao. Pixi je došao 86. i meni Džaja kaže, mali, uzet ćeš sobu sam. Miša Bukumirović je bio fizioterapeut. Kaže, Mišo, daćeš Miloju malom sam sobu. Gledam, Džaja, bre, zašto ja sam? I on kaže, dođe ovamo, kao doći će Pixi. A Pixi je naknadno posle 2-3 dana došao. Znači, nisu još valjda objavili i od tada... A ja Pixija znamo, mi smo igrali u reprezentaciji u pionirskoj. Znači, čovjek koji... Kad bi ti rekao da je Deja genije, da je mu nešto falilo u smislu... Milku, aha. Da bude čudo. Mija ti imao opet. Ali ovo je bio naj... To ti je naj... kompletniji igrač u svim aspektima. Idejni vođa, pravi vođa. Sećam se utakmice u Prištini. Recimo, igramo u Prištini, one bele kapice dole, 30.000. Znači, grmi, svlačili se u nekim kontejnerima. Priština je imala tim neviđeni. Znači, neviđen tim. Čuo ga je Cana, ja mislim, ili Murić ili Cana. Znači, i on majstor kaže, meni loptu, meni loptu. Što ga više biješ, on bolje igra. Znači, neverovatno. Drugo, čovjek ide, znači ti kad, ja kažem ti, nisam imao sreće da treniram sa Dejanom. S ovim igračima sam trenirao. Ali ti igrača vidiš na treningu. Mijat, recimo, za Mijata se videlo odmah da će biti pravi igrač. Znači, nije mogo da se uklopi u Beograd, došao iz Podgorice, promjena, sve, ali se vidjelo na treningu. Znači, vidi se na treningu ta promjena, on je imao strašnu tu promjenu ritma, tako je. Znači, vidi se. Znači, vidi se da će kad tad eksplodirati. Tako ti i za Pixija. Znači, Pixi je svaki trening odrađivo kod da je utakmica. On je bio idejni vođa. Znači, ne idejni, nego klas, pravi vođa. Pravi vođa, kad je teško. Evo ti, ovaj podatak što sam ti ispričao. Znači, proti borca iz Banja Luke, pod vode, Karalić mu uhvati, sledeću daje, ja šutiram penal i opet isto. Znači, to su, znači, čovjek, pored toga što je ekstra, futbalski. Dobro samo pouzdanje. Futbalski. Znači, futbalski da ti ne pričam, ali je vođa bio. Znači, kažem ti, u Prištini igram utakmicu, daj meni loptu. Meni u noge, nek me tuku. Znaš, ozbiljan, pravi, pravcati igrač. Šteta, šteta, velika šteta za Milka. Ajde, Milan je napravio karijeru u inostranstvu za Milka i za njega, posebno za njega. Što nije napravio karijeru u Evropi. Jer on ti zaslužuje da igra u najboljom, u Madridu, u Barceloni, sadašnjom. Milka glava, a njega su povrede. Pa njega je povreda, otišao u Marsel, Vuko je povredu iz Beograda, Vuko je povredu kolena. Ali šteta, kažemo, to su, eto, evo paradoks, dobro, Deja je takav kakav je, ali ova dvojica, znači, vidi. Kad je bila frka oko broja, ono Vaske je rekao, znači, kad je bilo da li Boško ili Boško Đurovski ili Pixi da budu kapiteni, oko Trake je bila frka, da je Vasković rekao, kaže, bit će Stojković kapiten, kaže, makar se Marakana okrenuo. A vidi, Vaske je procenio Pixija, Vaske je jedan ozbiljan, kako bih ti rekao? Psiholog. Vaske je menadžer, nije trener, on je menadžer. Znači, ima priču, ima, znači, ozbiljan. On je tačno i procenio je ko je, šta je, video ga je. Na kraju krajeva, Vaske ti je završio fakultet i baš je pravi, namazan, onako,
ali nije, on Vaske više za motivaciju, menadžer, za te neke priče van terena, što se tiče rada. Kod njega je Vladica Popović uglavnom sve radio, a on je za te odnose među igračima, sa upravom, znao je to. I tačno ga je procenio, ali Pixi je neverovatno kako je kakav je igrač i kakav je Bio na terenu kada je dao gol iz kornera? Kako nisam, 2-3. Da, protiv Partizana, da. Da, bio sam na terenu. Pixi je, vidi, pravi pravcati vođa. Ne znam šta da ti kažem, šteta. Šteta, dobro, napravio je karijeru u Japanu, ali šteta je, vidi, dva igrača sa kojima tri. Dobro, ja tam sam bio malo, ali sa Milkom, od Milkom sam bio još i od omladinskog pogona. I sa Pikto su pakao. Ko se bolje nosio sa popularnošću u Beogradu, Mijat ili Pixi? Pa Mijata nisam, ja sam otišao. Ne znam. Pixi je nosio se, ali veliko je to breme. Sobojca bili mega zvezde, odmah kod ulazku. Da, dobro, Mijat je 6 mjeseci bio, ja sam otišao u inostranstvo. S Pixijom sam sve vreme bio. Znači, Pixio sam te 2 godine kad je došao u Zvezdu, nerazdvojan bio. Baš sam bio nerazdvojan i nosio se, pa dobro. Velika, vidi, ja uvek kažem, lako je obući Zvezdini Partizanov dres. Teško ga je nositi. Teško ga je nositi, zato kad dođeš, a posebno kad dođu igrači koji su iz tih malih sredina, Niša, Podgorice, znači, nemaju tu medijsku, znači, pritisak novinara, publike kad izađeš u grad. Mi dok smo u Zvezdi, u Omladincima, ti rasteš sa tim kroz klub. I ti se navikavaš da taj pritisak na taj, znači, a oni dolaze i onda, evidentno, 6 mjeseci, znaš, nostalgija, druge navike, drugi odnosi u Zvezdi, moraš svaku utakmicu da dobiješ. Nema nerešene. A tamo izađeš, nebitno tamo, i što uradiš? A kući da dobiješ i nemaš pritisak, nemaš novinare, znači, mnogo. Ima jedan sjajan članak, baš je vezan za Stojkovića, i govori o tim relacijama između Zvezde i Partizana tada i danas. Piše, kaže, činjeni su da su svoju utakmicu protiv Rada odigrali u subotu. Omogućila je igračima Zvezde da dan kasnije prisustvuju u meču između Partizana i Slobode na stadionu JNA. I kaže, za razliku od svih igrača Zvezde koji su morali sa zapadne tribine da prate utakmicu, Pixi imao jedini privilegiju da prati utakmicu iza svečane lože. E sad zamisli danas igrače Zvezde koji sa zapada JNA prate utakmicu Partizana. Danas je sasvim drugačije, ali nije to Pixi koristio. Nije to Pixi koristio, nije to. Pixi je uglavnom, Pixi je imao problem, koliko sam ja bio upoznat, a upoznat sam sa tim, ja sam se družio s njim, kad je Vaske otišao i kad je došao Stane. Stane je njemu teo da uzme broj. Da, to je ona sezona kad ste već bio u Partizanu. Tako je, tih 2-3 mjeseca. Kod Vaske je bilo oko Trake Frka, da. Da, ovo je Stane je njega gađao da mu uzme broj, jer Stane je bio takav trener koji je odmah gađao najboljeg igrača da bi vjerovatno napravio autoritet kod, nema šta da pričamo o ambasadoru, mislim, to je topova, ali hoću da ti kažem, ti neki odnosi dole kako se... To je Stane i sa Pižonom radio. S Pižonom, tako je. I ovaj, i kažem ti, tu je dobro, naravno, klub je stao iza njega i što i treba, jer je stvarno, ali nosio je tu popularnost i to vreme dosta odlično. Trener? E pa vidi, kad bi mene pitao ovim, mislim, pitaš me naravno, ali ja bi se odlučio trenerski u smislu rada, u smislu nekog profesionalizma, u smislu, mislim, svi su treneri bili profesionalni, nemoj da me pogrešno shvatiš, ali nekako mi je sa stavom koji je imao stav Fahrudin Jusufi. Zašto? Sad ću ti ispričati zbog čega. Rekao sam ti za Milka, odnosno, postavio je svoje norme i ko ne trenira, kondicioni trener u tom mikrociklusu, rekao sam ti, u sreda prepodne je imao kondicioni, ne može da igra, kako god da se zove.
Ja ulazim u autobus, ko dođe posle mene ne putuje. Znači, jednostavno čovjek je imao disciplinu, naravno došao iz Nemačke i tako smo i igrali kod njega. Bar ono do kratko koliko sam bio. Ima jedna vezana anegdota i mislim da smo išli u Zenicu ili i sad trenirali smo se, spremamo se dan pred utakmicu da idemo na aerodrom, ne, busom smo išli, autobusom, parkiran autobus ispred Partizanovog restorana, uzimamo torbe, ulazi čovjek u autobus i kaže šoferu, majstore, krećemo. A trče, ide Uške, ide Omer i još jedan igrač, ne mogu se setiti. I sad ovoj, pali autobusić, zatvara i kaže vrata. Ja, pošto sam ja sedeo treće, četvrto sedište za njega. Ovi kaže, že sam ti rekao bre da zatvoriš vrata. Čovjek zatvara vrata, a ovi na ovo. I ovi iz uprave, pa ne, mi odemo, dobijemo 1-2. Znači, sa te strane nije niko imao privilegiju, kako god da se zvao. Što možda u Nemačkoj mi smo drugi mentalitet. Potpuno jeste. Drugačije. Zamisli sad to da uradiš Mesiju ili Ronaldo. Ne. Pa idi, samo ga pitaš kako si se probudio, jel si dobro spavao. Na primjer. Znači, ali on je to imao. Isto mi je bio drag Iva Golac. Svaki trener mi je na svoj način bio ovako, drag. Baske, ali najdraži mi je bio Juanito. Tako da ću staviti Juan Gomez Juanito. Stavi Juanita. Počeo si sa Tošićem u Aranđelovcu, nastavio sa Zecom i sa Vasketom u Zvezdi. Da sam mogao Toškjeta, stavio bi Toškjeta. To mi je isto trener koji me... Jel živi Toške? Ne, umro je 2011. Milorad Tošić. Znači, Milorad Tošić koji mi je sve bio fudbalski. Naučio me i bio sam kod njega u Pionirima i tako. Gorane, sastavio si fenomenalan tim. Uzmi slobodno tablu, pokaži ka kameri i iščitaj. Ovoj? Da, i iščitaj tih 11 igrača. Plus trener. Znači, Stevan Stojanović, Mičel Salgado i Oskar Molina, dva beka. Raul Gutierrez i Ricardo Serna, dva štopera. Claude Makélélé i Roberto, dva zadnja vezna. Po stranama Dragan Stojković, Piksi i Dejan Savićević i u špicu Mijatović i Milko Đurovski. A kao trener Juan Gomez Juanito. I samo mi reci kratko, kome bi dao kapitensku traku? Pa vidi. Pa dao bi kumu. Kumu, a Diki? Kumu bi dao. Njemu bi dao, pošto je on bio kapiten. Da, Dika je čak bio kapiten Savićević u te sezone, što je onako bilo, jer su igrači glasali ko će da bude kapiten i Dika je ovaj. Vidi, da ti kažem jednu stvar. Lomio bi se tu između, pošto mi je i Pixi bio kapiten, pa kad je Pixi otišao, Dika je bio. A lomio bi se tu između Pixija i Dike, ali ajde, Dika je, Diku bi stavio zbog toga što mi je kum. Samo zato što mi je kum, inače ne bi ga stavio ovako. A da ti ja sad kažem zašto je... Zašto je Dika Stojanović bio kapiten? U Zvezdi. U Crvenoj Zvezdi. Sad ne znam kako je, sad nije, sad su druga vremena. Uvek je bio kapiten koji je ponikao u Zvezdi. Znači uvek. Znači to je bilo do 91. 92. Verovatno posle toga nije. I igrači su glasali za Diku zato što je Dika bio od malena u Zvezdi, Pižom Petrović. I to je neka tradicija bila u Crvenoj Zvezdi. Tradicija je u Crvenoj Zvezdi bila kad uđe, a retko je ulazio igrač iz podmlatka u prvi tim, uvek su ga stari igrači pomagali. To je neka bilo, to je tako. Posle je ušao Vlada Lukić, pa je ušao Vlada Jugović, mada je Vlada Jugović otišao na kaljenje, Mare je bio isto, ali to je tradicija i zato je Dika Stojanović, mislim, on ima i svoje ljudske igračke kvalitete da bude kapiten. Ali neka tradicija Crvene Zvezde je bila da uvek bude kapiten u prvom timu, standardan prvotimac koji je ponik u Crvenoj Zvezdi. Neko nepisano pravila. Jasno. Hvala ti puno na učešću mojih 11 i puno sreće u nastavku trenerske karijere. Hvala. To
je bio Goran Milović u novoj epizodi mojih Top 11. Ostanite uz nas. Veliki pozdrav od standardne ekipe koja realizuje ovu emisiju, a to su snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Pozdrav.